imajući u vidu da imamo izuzetno dobar odziv i za sledeću klasu vojnika i da praktično svakodnevno primamo profesionalne vojnike u sastav Vojske Srbije. Na osnovu stručne analize generalštaba doneli smo odluku da predložimo predsedniku da se praktično decembarskoj klasi vojnika koji su krajem januara pozvani na odluženje, završi se njihovo služenje sa 31. majem.